E, moj mili, jedini sine, što ne spavaš? A vidiš ti koje je doba. Ponoć je odavno prošla. Spavaj rano, moja. Ostavi tu flašu pustati, ne ostala i spavaj. Spavaj rano, odmori se, jadan. E, majko, moja, majko. A nije mi do života, kamoli do spavanja. Kako crno spavanje. Već sam pri kraju života, a nigde nikoga nema. Ni žene, ni dece, ni sina, ni ćerke. Nemam naslednika, majko. Ko će na ognjištu vatru uložiti? Ko će našu krsnu slavu da slavi? Ej, majko moja, da mi je znati što je ovako. Ko da nas je neko kleo? A ako je kleo, a nije dan gubljen. Nije. A šta smo mi Bogu zgrešili? Samo to da mi je znati. Pa da umrem. E, sine, jadni moj sine. A zar i ti o umiranju pričaš? Dokle umiranje? A zar nije dosta? Nemoj dozivati đavola. Nemoj. A to, da li nas je neko kleo? Sutra je Mitrovska petka. Sutra će ti majka kazati nešto što nikom pričala nisam. Pa čekaj da svani. Sve ću ti ispričati. A i meni će biti lakše. Moraš to da znaš. Ajde. Ajde sad spavaj. Dobro. I šta ćemo ovdje? U ovu jarugu. Potočinu i šikaru. Šta da mi ispričaš? Šta da mi pokažeš? Jeza me, vata. A ti si skroz izlapila. Skroz. Ev, moj Bože. Ovde, sine, sve počinje. Slušaj, majko. Ovo moraš da znaš. Krila sam to od tebe, ali ne vredi. Ne može se sakriti. U ono vreme, po Turskom i Bugarskom ratu, negde u oči prvog Švapskog rata, živela je u našem selu velika, brojna, imućna porodica, čiji je domaćin bio bandoglavi, svojevoljni čovek po imenu Mihajlo. Imao je 7 dece, 5 sinova, Pavla, Božidara, Vidoja, Miladina, Čedomira i 2 ćerke, Milicu i Vukosavu. Tu odmah pored njih živela je najlepša devojka u selu, Anka. A ovde, u ovoj dolači, živeo je u malenoj kućici sa majkom seoski nadničar, lep i otresit momak Jovo.
li me? O, Sejo! Čuješ li me? Šta je, Ljubice, šta je? Što se dereš? Čujem te. Tražila sam preslicu. Bila je iza ormara, tamo gde si je ti sakrila. Jesam, Sejo, jesam. Ostavila sam je tu prošlog puta kad si me ti ganjala da me udariš njom. Nego šta nego da te udarim? Izmišljaš po selu i pričaš kako je ovo moj momak i kako ću ja se udam za njega. Pa ako nije tvoj momak, što te onda doziva? Zapeo pa zapeo, prozori će da popuca od njegove dernjave. Jovane! Jovo! Jovo! O, Čarajko! Ljubim ruke. Izvinite, ja malo prespo. Puna mi je glava neke muke. Sanjao sam strašan san. Idu veliki svatovi. Svi krvavi. Mlada sva u crnom, a mladoženje nigde. Konji veliki, beli, a po njima crni peškiri. A umesto pesme jauk, takav jauk još nisam čuo. Bože me sačuvaj. Dobro je ti, Čarajko, da si me probudio. E, moj sinko, mani se ti snova. Snovi ko snovi, prazne priče. Nego gledaj ti, vreme ti je da se ženiš. Dobra ste familija, poštena. Vreme ti je od kada bilo, ti i majka sami. Jeste bre sirotinja, ali ste pošteni. Gazde ko gazde, dušu da ti uzme. Ceo dan treba da rmbaš za času brašna. Nije to, sinko, za tebe. Mlad si, pošten, dobar, ženi se, a kad se budeš oženio, ja ti obećavam kao seoski kmet, seosku utrinu ima da ti damo da bude tvoja, da podižeš porodicu. Porodica je mnogo važna, sinko. Hvala vam, Čikarajko. Hvala vam do Boga. Dobro, sinko. Da. Hvala vam. I u pravu ste. Znam da mi je vreme i znam da sam trebao da se ženim. Ali reći ću vam sad nešto što nikad nikome nisam rekao. Oženit ću se, Čičarajko. Ženim se onom Ankom, devojkom sa prekog brda. Znaš je. E, molim te, ovo sam samo tebi rekao. Ali veruj mi, obećavam ti. Biće kako je Bog zapovedio. Imaćemo i mi svoje. Bog će da vidi. Slušaj ove, Mihajlove. Dobra deca, vredna su to deca, to su moji drugovi, sve. Bog vam pomogao, deco, živi bili. Živa bila deco, e, omladino, omladino, da se veselimo. A? Šta to pričaš, Ljubice? Ja se udajem. A šta je bilo sinoć u Gornjoj Mali? Čitav buljuk momaka oko tebe. Šta to pričaš? Kakav buljuk? Tu su sve deca. Po 20 godina. Pa bilo je trojica iz Popovića, četvorica iz Đukića. Ma sve bre deca. Kako te nije sramota, Ljubice? Nabrala si mi 15 momaka. Ja bar imam jednog i celo selo zna za njega. A ti 15 i niko ne zna za njih. Pomaže Bog, Anka. Pomaže Bog, Ljubice. Bog ti pomogao i ovo. Ali ste mi vas dve vredne. Pa eto, malo. Nisam ja vredna. Vredan je onaj ko se udaje.
On treba da predaje i sprema darove. Slušaj ti, male, šta brbljaš? Mlađa si, moraš da ćutiš. Nemoj da je diraš. Ona je još dete. Ma kakvo dete? Zna ona i ono što ne treba da zna. Nego i ovo, gde si ti ceo dan? Nema te. A ja tebe tražim čitav dan. Bio sam dole u Velikom brdu. Vikao te, vikao, vikao, ali tebe nema. A rekla si da ćeš biti dole i čuvati ovce. Nego mi Pavle Mihajlov reče da si kući. Pa eto, ja dođem. Pomaže Bog, deco. Bog ti pomogao. Živi bili, živi bili. Ja obilazim selo, pa čujem neki žamor kod vas, pa svrati da vidim šta je to, čemu se radi, šta ima novo u selu. Trebao da znam šta se sve radi. Otac i majka su gore u planini, kod koljebe, čuvaju ovce. A sestra i ja, eto, kući smo i ovo nam došao sad. Ako, ako, deco, treba da se družite. Nevema vam je sada. Kolenike, pomaže Bog. Bog vam pomogao, deco. Živi bili, živio, živio, živio. Bog ti pomogao, živio. Živa bila. Živa bila, Bog ti pomogao. Bog ti pomogao, živio, momčino. Vidi, vidi. Kupili ste kao na vašar Bogamu, a i vi, kada nemate šta da radite. Ja poslao da čuvaju ovce, a oni vašare po selu. Ej, bogati kmete, kupio ceo zbor ovde. Šta je ovo, bre? Ajde, ne galami, pusti decu. Završila svoj posao. Red je malo i da se druže. Mare, kmete, mnogo ti meni nešto žvrljaš po selu i skupljaš ovu decu ovde. Umesto nešto da rade. Sad sam ja vas poslao, da čuvate ovce, a? Ti! Znaš li ti koje je doba? One su se davno napasle. Eno je vladuju dole u Jovinovac. Pa jes. A to nije razlog da vašarite po selu. Ima vas da posla, pa da se nešto radi. Jel' tako? Da. Nemoj tako, oče. Ja i sestra smo prebile pasulj majici i doneli joj drva za potpalu. Ma nemoj. Pa smo došle da se igramo kod naših drugara. A dobro. Tebi ne verim ništa. Ova krusina ovde i ovi, oni će nešto da radi. Ma Mihajlo, pusti bre decu da se raduju i vesele. Posao im neće pobeći. Doći će pre nego što i oni misle. Nego ajde ja i ti da prođemo malo kroz selo, da vidimo šta se radi. A dobro, kvete, jes. Idi je ti mesto među im. A ti su to deca? Tako mora da učiti dok su mlađi. I da ti ništa. Nemoj ovce da ne pustite na vreme. Da mi bleje gore u toru. I vodi računa. Deca, koje bi se ženio Boga. A šta fali? Pa ću šta fali po mlađe. Pa i ja velim. Pa i mogom. Kako god uzme. A šta ti kvetuješ po celu? Malo, malo pa smučaš se po celu. Ko da ni ti nemaš nikakav potpad. Pa ja sam izabran da vodim seosku brigu. Kako ga ti vodiš, propašće i ovo celo i ova država. Ljubice, ja sam ovde najmanji. Sa mnom neće niko da se igra ako hoćeš, aj ti. Ko ti je kriv što si najmanji? Ja hoću da se igram, ali sam tvoja braća. Bacio, ne brini, ja sam tu da osvetlam obraz familiji. Znači, oni i ko smo mi? Ej, ja se pridružujem tome. Sad ćemo mi da pevamo. Nek se čuje u sedmo selo kako braća pevaju. A braćo, koju ćemo pesmu? To znao. Naćemo nešto. Vidjet ćemo. Ja velim koljenike vreteno. Bato, kad ti veliš, ma ja velim. Ajma ljudi, svi da pevamo. Koljenike, koljenike vreteno. Koljerike, koljerike vreteno. O, braćo! Pošla cura na brelo, izgubila vreteno. Kvete, o, mlado, ždrebe, a? E, moj. Nije to mlado, staro, kad zatreba državi, sve se daje. Sve je u državnim rukama. A da li je mobilizana, a? Pa ako nije, verovatno će.
A trebalo mi ovako neko pa da projašem kroz selo, a? Pa koristi priliku dok nije izbilo rato. Posle toga... Ajde, bre, kvete, ne maleriši, šta rato? Kako rato? Gde se ti raspitaj, čije li ovo kljuse? Vidi kako me voli, bogati. Dobro. Dobro, budi. Dobar čovek i životinja osjeća. Dođite da vam pokažem naš fijaker. Hajde. Slušajte, ovaj fijaker otac sprema Anki za utrežu. Ona je bezobrazna, neće to da mi kaže. Ali ja znam, ja nikom ne pričam. Ali vama moram da kažem. Pa jel ti žao što sam daje? Pa jeste i nije. Žao mi što ide iz kuća, ali ona mene malo pa bije. Ali nemoj da ti bude žao. Ona se sad udaje, a posle će biti red na tebe. Ima Manka nešto da te pita. Ajde. Ja sam Manka čuo ovo po selu. Znaš čašijske priče, kao tvoji ne vole što se ti udaješ za mene. Znaš i ovo, ja sam ocu i majici rekla da hoću da se udam za tebe i da te volim. Oni nemaju ništa protiv toga. Znaju da si ti iz poštene porodice, da si pošten nadničar. Dobro je, Anka, dobro je. A i ti znaš da sam rano ostao bez oca, da je poginuo. Tako me majka vaspitala. Znam joj. Poštenim radom, pa koliko se može. Ja ću pomoći i vama. Imaćemo onoliko koliko budemo, ali sigurno će nam biti dovoljno. Nećemo mi ni u čemu oskudevati. Mihajlo, vala da sednemo malo da odmorimo. Noge me više ne drže. Pa ajde da popričamo malo i da odmorimo noge. Jes. Veče, Rajko, pravo veliš. Ajde da sednemo. I još kad bi imao neke mučenice da malo gušu okvasi, a? Habre, Mihajlo. Pa ona ne miruje ni u buretu, bre, a kamoli kad je ti u tu tvoju glavu smestiš. Tebi samo rakija na pameti. A imali bi tu i ozbiljniji stvari da porazgovaramo. Pa šta ti imaš stvarno da pričaš te? Ja da si kmet Rajko, ja to poštujem, ali ne daš ti da pričaš, ni rakije nemaš. Ajde, Boga. Važno ti meni. Mihajlo, kmetovo nije da brblja, nego ozbiljne stvari da govori i da savetuje. Eto, onomad ja obilazim selo. Idem tako kad u travi nešto primeti crnice. Priđem bliže kad ono Jovo Dušanke leži u travi sav crn, ko mejit bogat. Ne možeš ga čestito prepoznati. Skoro da ne liči na čoveka. Ja se, Bog me uplaši kad ga vidio onako. Misle da nije, Bože me oprosti, skončo. Poče da vičem Jovo, Jovane, Jovo, Jovo. U neko doba probudi se on. Kad ti on meni čiča Rajko, ja zaspao. Ali nešto sam zaspao, nego kakav sam grdan san usnio. Kao idu svatovi, mlada u crnom, mladoženje nigde. Konji veliki, beli, ali na njima crni peškiri. Pesma, ali to nije pesma, nego jauk, bre. Ja prosto zanemio takvog sna. Ja ti njemu velim, nije to ništa, Jovane. Ma to je samo san. A tebi je, Boga mi, vreme da se ženiš. Odavno je prošlo i vojsku si služio. Nema druge. Dobro si mu rekao, baš si mu dobro rekao. Vreme da se ženi. Mi dođemo i neki rod, dalji rod, da. Nego,
Otac mu je poginuo u svatovima. Podavno to bilo, trkali se kočijaši s nekog mosta u uvodu. Nikom ništa, ni ogrebani, samo on veselnik poginuo. Pa možda mu došlo u pamet, ne do Bog ovaj, pa to sanjo ili naš siroma, sam sa majkom i dođe u... Treba da se ženi i dobro si mu rekao. A ja šta more? Tada baza i tu da se čeka. Če ženi ja šta? Dobro si ti to njemu, kmete, rekao. Rasti, rasti, moji zeleni bore. Rasti, rasti, moji zeleni bore. Da se penjem tebe u... O, Anka, kako si ti meni vredna. Pa predeš i pevaš. Čujem ti pesmu dole od potoka. Nego, imam nešto za tebe. Bio sam juče u varoši. Otišao sam u licidersku radnju. Vidi šta sam ti donela. Jaj, ovo što je lepa niska. Pa ja nikada takvu nisam imala. Čuvaj ovo, Anka. Ovo je samo za tebe. Jovo, mnogo je lepa. Hvala ti. Jovo, mi se zapričasmo, a ja treba da prijedem. Treba mi još vune da završim onaj guber. Kakva bi ja to snajka bila da moje sve krvi tvoje majice ne donesem guber na dar. I moja majka tebe jedva čeka da vidi u našoj kući. Kaže, sine, samo neka dođe. Ništa ona neće raditi. Sve ću ja da završim. Svima će nam biti lepo. Ma kakvi ovo? Mene su moji naučili da poštujem starije. Dok se ti, majka, u nadnici... Ja ću raspremiti kuću, opraću, skuvaću, da sve bude sređeno kad vi dođete. E, Anka, nisam ti rekao. Obećao mi je naš kmet Rajko. Kaže, kad se oženim, dodelit će nam trajno utrinu u vlasništvo. Nećemo ni mi više biti nadničari. Imaćemo mi svoju zemlju. Vide, malo stida nemate. U po bela dana šikujete. Dok otac majka kod koljebe crkavaju posla. Vi koda ste čovek i žena. Po cijeli dan zajedno, kod ovaca. A sad je i kasten došao. Vidi, seo, šta ti je to oko vrata? Kolačić neki. Ne znam samo kako ti je to i ovo stavio. Da li te je popazio? Ja ne znam, Ljubice, šta se s tobom dešava. Prevršila je Dara meru. Da te neko gleda sa strane, pomislio bi da se ti udaješ, a ne ja. Šta sačuvaj me, Bože? Pa udaću se i ja. Nisam ja toliko mala ko što ti misliš. Ja ne mogu više ovako da živim. Moram da čuvamo kravu, moram da kosim travu. Ne mogu više ovako. E, vala, sluša. Isti si, vala, otac onaj Mihajlo. Samo zaglabate. Đavo, đavono, đavo, đavono. I nemoj da radiš ako ti se ne sviđa. A meni je kao ovako lako. I nisam jeo od juče ujutro. Kad jedem uvek ili pekmez na proju ili u sukajma. I posle meni lako. A šta ti misliš, meni je malo lakše. Ja nosim on platje dva broje manje, žuljevi ko pesnice, steže me ko kaljiš, znači ne mogu više da ih nosim. Išao bi bos radije. Ma dosta bre, braćo, više. Samo ja učete. Ja moram i da predem i da trebim pasulj, da naučim da kuvam sve. A vi ništa. Kako vas nije bre sramota? Pokažite se da ste pravi muškarci. Kako mi možemo... Devojčice, da radimo sve, a vi ne možete ništa. Kako vas nije sramota?
E, niko vama ništa ne pita. Neću ni da se žalim. Šta se praviš važna? Imaš nisko oko vrata, a ja nemam. Kakav je to moj budući zet kad meni nije donio tako nešto? Šta si ti njemu pobogu pa da on i tebi donese nisku? Ja sam mu devojka, a sutra ću mu biti i žena. Kako, šta sam mu ja? Ako si mu ti sutra žena, ja sam mu svastika. A rekla mi pokojna baba Stanija da je svastika 3 puta važnija od žene. Bog s tobom, dete. Šta se dešava s tobom? Ko da je u tebe neki đavo ušao? Ne znam šta ti je. Ne znam šta sam. A znaš tu da mi prkosiš to nisko. E, nećeš je ni ti imati. Tri devojke, bostam posejal, jale, jale, bostam posejale. Gorom dinje, dolom lubenic, nice, dolom lubenice. A usred, sredi, sredu, pitome ružic, žice, žice, pitome ružice. Lepa pesma. Sedi, čera, sedi. Devojačka pesma, mnogo je to lepo. Kad sam ja bio mlad, i tad se pevalo još kako. More zbog pesme sam mnoge potoke i brda prelazio. Tako jednom prilikom, pa nekad se naleti na curu, nekad ne. Jednom prilikom čujem ja tako lepa pesma, glas ko u slavuja. Pomislim ja, kad je tako lepa pesma i tako je lepo peva, ta devojka nepoznata mora da je i ona mnogo lepa. Obično to ide jedno s drugim. I ja polako, kad priđem, imam šta i da vidim. A ona, lepota Božja, ko ikona, gleno ja u nju, glenula ona u mene, a svidela se ona meni i tekako, a Boga mi izgleda i ja njoj. I tako ti mi, počešće ona počela da peva, ja da slušam pesmu i posle 3 nedelje mi se uzmemo. I lepo smo žive. I decu smo izrađali i sve je to bilo lepo kao i njena pesma. Ali pre 3 godine razvole se. Te ostadoh sam. Pa sad preko dana i nekako prođem tamo ovamo, čuje se i poneka pesma, seti me na mladost, al kad dođe pusta noć, ostaneš sam i mnogo je to teško. Nego ja se zapričao, a ima tu i lepših stvari, čujem udeve se ćero za Jovana Dušankino. A? Jeste, jeste. E pa, onda, dobar je to momak. Samo mu ti lepo pevaj. Slušat će on tebe. To ti je životni nauk. Slušaj ti, starije, ali i radi po svome. Nemoj baš sve da uzima zdravo za gotovo. Ljubav jedino ostaje i poštovanje. Sanjao sam strašan san. Idu veliki svatovi, svi krvavi. Mlada sva u crnom, a mladoženje nigde. Konji veliki, beli, a po njima crni peškiri. A umesto pesme jauk, takav jauk još nisam čuo.
Bože, me sačuvaj. Čerajko, Čerajko, jel ti dobro? Dobro mi, dobro. Ne more to tako više. Ja domaćin. Gulim svaki dan posna gra. Ajde, ajde. Da mi je da bradu zamastim. Da nešto masno pojedem, da bi u neki tor da se zavučem, koli imam masna brava, moram da smislim. Evo da se ovo više ovako, niko me ništa ne pita. Ajde, beži, puna kuća. A vamo kao ja, domaće, gulim gra, ovdje beži. E, ne može ni ovo da se pije na prazan stomak. O, majko, da li bi moglo da se nađe koli ima brava, morat ću nešto da smislim. Ja. Noćas, ja sutre mrak nasem i da se to otarasi. Da. Treba mi krče. Ja. O, domaćine! Domaćine! Ima li koga? Ko viče? Ja viče. Utela sam malo vode. Mnogo sam žedna, idem od točka, išla sam da uredim ovo vune. Daj mi čedo moje čašu vode, umreću od žeđi. Evo, evo, sad ću ja. Anka, pa to si ti srećo moja. Joj, jesam, ja sam. Joj, sad si me zbunila. A što, ćeri moja? Ne znam, joj, ne znam. Kako sam bila žedna. Nego, slađa mi je ova voda od meda. A to je valjda zato što si mi je ti, čedo moje, dala. Nego reci ti meni, je li sigurno ono da ćete se ti ovo uzeti? A? Jeste, jeste. Ja mnogo volim Jovu. A i moj mi ne brane. Otac kaže da je Jovo mnogo vredan i pošten. Zato ga i voli. E, sad mi je ćero srce puno. Oće da pukne od sreće. Kad tako nešto lepo čujem, ljubi je majka. Vidi mi ko tebe crnu vun. A ja predem crnu vun. A i majka odnela gore kod koljebe da i ona prede crnu vun. Bože, Bože. Pomaže Bog! Bog vam pomogao, djeco. A oklen vi, djeco. Bili smo na mobi ko živana. Kupio šljive, pa sad žurimo kući. Hoćemo da pustimo ovce i kravu da napasemo, tako nam je rekao otac Mikajlo. A on? On ništa ne radi. Po ceo dan.
a samo priča da mu je gro suo, da mu treba masa novan bogat. A mi po ceo dan gladi. On samo je više nešto da radimo, što treba i što ne treba. Da mi je da porastem, da se oženim, više oca ne bi slučao. Ajte ovamo, tu su i Milica i Vukosava, igraju se sa Ljubicom. Pa zovi da dođu, treba da idemo kući da napasemo stoku, doćemo drugi put. Ljubice! O, Ljubice! Milica i Vukosava moraju da idu kući, dođite! Ajde, požurite, što se vučete? Evo, evo, braćo, idemo. Pesma, braćo. Oj, liva doros na travu, javore, javore, ko pozdi to se otvato more. Hevala, pevaju svaka im čast. A šta misliš, da mi nje pozovemo da pevaju na vašoj svadbi, a? Oće, oće, dobri su. To je rekao i ovo. Nema ih bolji. E pa, ćeri moja Odoja, a ti pozdravi majku i oca kad dođu od koljebe. Pozdravi mi puno i ovu. I reci mu da dođe večeras. Hoću, hoću. Ako, neka, neka, sedi, sedi. Baš mi je milo da je veselo da se slažete. Tako treba. A i ovce se skoro napasli, vidim. I to je dobro. Vi se ono, družite sa Jovom. Družimo. Ako, ako. A mi smo neka familija. Dalja familija, ali ko jedna kuća, ono, to bez oca i tako dalje. Ti si, Pavle, najstariji. I tebi gledam u oči. Da ga poštujete ko brata. On će i da se ženi, ako Bog da, čuo sam sad po selu. Čuli smo i mi da će da se ženi. Ima da pevamo i da svadbu napravimo kako dolikuje. Imo i pevamo. A da se volite ko jedna kuća da smo. Jer tako? Tako ja volim. Jer sluša i on. Sluša, najmanje, ali sluša. Sluša. Ko povraća ovce, a? Ja. Pa znao sam. Pa malo ga odmerite, ali da uči i tako treba. Znači to koji ove smo se dogovorili. Da ga poštujete ko brata rođenog. I ništa našao da mu ne učinite nedobog. Eto tako. Pa kad napasete, ajde kuća, ja ću reći mami da spremi. Citvaru ćemo neko. Cija frula ovim šorom svira. Cija frula ovim šorom svira. E svaka ti čast, Anka, Ančice, ti baš vredna. Kad god ja banem, a ti nešto radiš. Vidi se da si iz dobre, vredne kuće i čestite. Milina te videti. Pa šta ću, čuča Mikajlo? Roditelji nikada nisu kod kuće. Sestra i ja smo same. A ona još mala i nešto se stalno sa mnom raspravlja, pa sve moram ja sama da radim. Nego, a gdje su tvoji? Kad god naiđem, a njih nema, ti stalno vazda nešto sama. Otac i majka su gore u planini, kod koljebe. Imamo dosta ovaca, a sada se i jagnje, pa moraju gore stalno da budu. A veliš u planini? A jel ostaju nekad ovce i jaganjce gore sam, pa da dođu kući oni? Ostaju. A što pitaš, čiča Mikajlo? Pa pitam... Onako pitam, mislim, ima skitnica, možda neko dokrade neku ovcu, ne do Bog jagnje, onako pitam, a ne viđa mi, pa ovaj, ništa, ništa, ništa. Ajd, sine, ajd upali sveću, čedo moje, dok dan odmiče. Tako ti je pokojni otac radio. Ajde. Prvo bi otišao ujutru u crkvu, a onda bi došao kući, palio sveću, kaže, valja se. Ajde, čeda majkino, ajde.
Vačine! Evo, Vačine! Ajde! Ajde, ajde! Sreća ti, slava Jovo moj! Hvala Mihajlo, dobro mi došao. E, bolje te našao. Evo, hvala. Evo jabuka, valjati. Ajde, izvoli. Pomaže Bog s našo. Bog ti pa. Sreća slava neka je. Hvala i tebi. E, Lutko moja, ja bano i ja slavim more, nego da vidim da nešto ne treba s našo. Jeste li pribavili sve što jesmo, treba? Jesmo, jesmo, i ovo je sve. Ne majka, ja smo sredili, koliko imamo, imamo. Biće za goste, ako, biće za nas, zadovoljni smo. Jednom je slava. Ako hvala Bogu, neka je sa srećom. Znači, hvala. Ništa ne treba, sve je potama. Sve je potama. Hajde sedi. Pa i ja slavim, more, i ja slavim. Samo sam banuo da vidim da li što ne treba, da pripomognem. Pa svoji smo. Svoji smo i ovom. Ako Bog da, do godine i prinove da bude, pa da me s nama sačeka ispred, da? Da će Bog. I krsna slava. Ajde, pa vi meni ostavite zdravo, idem ja sam što nisu balni gosti. Znači, sve je u redu. Sve je u redu. Herete sa srećom. Pa, ajde vi obavljajte svoj običaj kako dolikuje, vi ti to stao znaš, kako si sa pokojnim ti čovjekom radili, tako da i ovo... U redu. Nema brige. Ajde, ostajte se. Hvala što si banuo. Hvala, bole vama. Samo kad treba. Hvala, sretna slava. Gde si bilo jare moje? Gde si bilo dušo more? Gde si more, u planinu, gazdo more. Domaćine, domaćine. Domaćine, sretna slava, domaćine. Hvala, Bog godina slavio i mlađima ostavio. Hvala, da će Bog. Ljudi u kuću dolazili i ti kod dobrih ljudi odlazio. Izvoli, ajde, uđi. Uđi. Sretna slava, domaćice. Dobro, kad došao. Dugo slavila i mlađima ostavila. Hvala, da će Bog uskoro zamenu u kuću da dobiješ. Da će Bog. Da se ajde, veselimo. Sedi, kmete, sedi. Sedi, kmete, dobro. A prije nego što sedneš, nazdravi u slavu. Da je srećna, dugovečna. Domaćine, neka ti je sretna slava. Hvala. Neka je dugovečno. Bog nas sve pogledao i na dobar posao poravio. Tako. Prvo kuću, pa i nas što dolazimo u nju ne zaboravio. I na svaki dobar posao da nas opravi. Daj Bože. Daj Bože, daj. Na mnogo godina, pa Jovane, u ovoj kući uskoro i da zaplače. E, daj Bože. E. Anka, o svemu smo se dogovorili. U drugu nedelju dolazim sa svatovima i vodim te. Tvoji su pristali, to mi je najvažnije. Njihova reč mi mnogo znači. A ja ću sada idem. Jovo, nešto me strah, ponoć je, ti ideš sam kući. Ne boj se, Anka. Nije mi prvi put. Snaći ću se ja. Ostani mi s Bogom. S Bogom, Jovo.
Majku mu jebem, pa i nije nešto. Lagan. Uš, bio sam vabacio jednog, a ima poželjenicu loja preko kičme. Umače mi onu košarću, nisam mogao ustam tesnao na vrata. Uš, a onaj bi bio dobar. Imao je nešto od potanak. Čabe se muči majku. Ajde bre, čiča Mihajlo, dobar i ovaj. Šta mu fali? A onog većeg ćemo drugi put. Važno je da se guša omasti. Baš vala, dobro veniš. I kad ga zakonim i pojedem, da mu pojedem bubrege, onako u loju, da omastim gušu, bit će to druga prič. More neki pasulj gulim, danima te neki postovite, bogovi, čeva mi se zavezaše bogat. Uh, ovaj će da prija. Ima do zore da ga smažemo i da se malo podgojimo. Pazite, pazite, neko ide. Ne bojte se, to je naš Jovo. Pomaže Bog, čiča Mihajlo. Pomaže Bog, braćo. Bog ti pomogao. Odakle ti ovako kasno tumaraš po mraku? Vala, čiča Mihajlo, da ti pravo kažem, idem od moje Anke. Bio sam na dogovoru za svadbu. Sve je dogovoreno. Svadba je u drugu nedelju. A odakle vas trojica? A šta ti je to oko vrata? Nosimo oči u kožu, plašimo ljude po selu. Šta će bit? Ništa. Ma šta pričaš be ti? Kakva koža bre, oživ ovan? Jok, labina. Ko još je ovo labinu? Živ je šta je more? Biće do ujutru pojeden i dima da ga nema. Blesavim na doženju. Šta zabadaš nos u tuđe stvari? Ma nek sam ja budala. Samo mi recite čiji je ovan. Od koga ste ga ukrali? Recite mi ili ću vas prijaviti žandarima. Uzeli smo ga iz Aleksinog obora. Da ga pojedemo noćas. Da čiča Mihajlo omasti gušu malo. Pa zar od onog siromaha, Alekse? De će vam duša? Pa znate li vi da je on to govno ostavio za svoju krsnu slavu? Ja vas molim, evo molim vas, da ovna podhitno vratite u Aleksin tor, inače ću vas stvarno prijaviti žandarima. Jovo! Jovo! Čiča Mihajlo, molim te ko gospoda Boga, daj da vratim ovna tamo gdje smo ga našli. Prijavit će nas i ovo žandarima. A prijavit će on svog pokojnog oca. Slušaj vamo, do zore on mora biti glava bez jezika. Odavno jutro svanu, a njega još nema. Gdje li se zadržao? O Bože, pa gdje da idem da ga tražim sad? Joj, sine! Joj, sine, čedo moje, koji zlotvor to ti uradi! Joj, narode, pomagaj! Bilo pobogu, Dušanka, šta je to? Smete, pomagaj! Očekli su mu i liču, pa jezik ne mogu da vidim joj! Buke moje! Joj, kvete, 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 pomagaj! Ko ti srce moje to uradi? Joj, zlotvore, ne dočeko sutrašnjeg dana. Joj, sine, da Bog da taj ko to uradi, nikad sreće nemo, joj. A ti sa onom Milojkom, a? Pa nisam.
sam, kolega, bolan, selo priča svašta. Gdje se priča tu, majice? Pa nema, ništa. Pa ležite tu, a? A u selu golema nevolja, zlo bre! Koja nevolja? A vlas spava! Veliko zlo! Naš Jovo išao noćas od devojke Anke, noću kroz šumu. I nije ga bilo do zore kući. Tražila majka svud redom i malo pre ga Dušanka našla sa iščupanim jezikom. Naišao i ja tuda, jauče ona žena, ne zna šta će. On mučenik, nit zna da piše, ne može ni da govori. Ko je to uradio? Otkud znam, zato i traži vaš žandare. Kmete, moramo znati koja nam je to stoka uradila. Jebeli mu seme neposejano. Kmete, naredi vikaču da sazove selo kod Džegarove košare i neka donesu Jovu da prstom pokaže koja je to stoka učinila. Ama dobro je to, ali kad kažemo zašto ih zovemo, niko neće doći, bre. Kmete, nemoj da budeš blesav. Slaži, kaži da se deli so. I kaži vikaču da dođu na so. Dobro, ja odo da naredim vikaču. A vi vidite šta ćete. Nemojte tu samo da ležite i lenčarite. Kmeta Rajka, pozivaju se svi muški članovi zaselka Jelčići koji nisu na vojnoj vežbi da dođu danas u podne kod Džegarove košare. Delit će se po šaka soli. Pomoz Bog, kreće Rajko. Bog ti pomogao, Mikajlo. Opet ti neke durme spremaš, opet neke zborove skupljaš iz sastranke. Gde ta šo bogati tvog, vaki dan da nešto radim. Ajde. Polako, Mikajlo, polako. Biće soli, biće, ali imamo i još nekih važnih razgovora da provedemo. Pomoz, čoveče, samo se smučaš po selu i izmišljaš neke vragolije, razumeš. Daj tu so, pa idemo. I koga čekamo sad? Šta je ovo? Mihajlo, ne izmišljam ja, nego život tera na take stvari. Kaj bogati! Mnoge se stvari događaju, ti misliš samo o sebi. Ma vaki dan, čoveče! Vaki dan, a ti meni tu. Daj tu so, pa idemo. Biće, biće još dobrih dana. Pomaže Bog. Bog vam pomogao ljudi. Dođe ste i vi, a? Pa, eto, evo stigo ste. Valjda će i ostali. Vikali ste. Ja velim da ti to odmah djeliš, pa ko dođe, dođe. Mamo više. Pa jesu. Nije došlo. Lepo je javljeno svima. Pa idemo. Pa tu ceo dan. Možda neko neće. Čoli. Pomaže Bog. Pomaže Bog. Bog vam pomogao ljudi. Prošli smo po so. Iće soli, stanite, pričekajte malo. Nema čekanja, više ovo je nezgodno. Ko se mora, mora. Pomaže Bog. Pomaže Bog. Bog vam pomogao ljudi. Došli smo po sto. Dobro, dobro, bit će soli, ali mogli ste malo i da poranite. Čekaju ljudi. Pomaže Bog ljudi. Pomaže Bog. Vročiće Mihajlo, što se ne javi da ćeš doći ovdje, da dođemo zajedno? Hoćeš više soli da uđeš nego mi? Koji je to način? Pa zateko se u poslu, a meni više treba, a imam punu kuću čeljadi. Dobit će više, više nego što mu i treba. Ja vam to kažem.
a bit će i za sve ostale. Samo treba malo strpljenja. Ajmo, brate, svi smo se skupili. Ja ne znam da li još ko ostao. Oni što su na vežbi, na vežbi. Ajde, brate, kmete, pa da radimo. Još malo pričekaj, Mihajlo. Biće sve u redu. Sve što je rečeno, biće. Celo jutro i ceo bogovetni dan. Po milosti Božoj, po odobrenju kraja, po naređenju seoskog kmeta Rajka, pozivaju se svi muškarci koji nisu na vojnoj vežbi iz zaseoka Jelčići, da dođu kod Džegarove košare na sastanak. Dosta bre, pa čuli smo 100 puta. Dobro bre, Rajko, gde su ti žandari i gde ta so? Podeli jednom bre, pa idemo celo selo Dangubi. Doće žandari, doće. Imaju posla, bit će i soli. Strpljenja malo, ne lomi se sve preko kolena. Kakoj kući, Marvo seljačka, seme vam jebem ja. Ustroj, Marvo, kuš! Kuš tamo, ustroj! Šta ti će gaš? Ja sam vikač. Pa kakav si ti vikač? Ti si govno jednobično kao svi ostali. Seme vam ne poseno jebem ja. Ustroj! Paže! Ja kvete, Rajko, dođo ko seosku vlast da ispoštujem. A sad ovde ispada i govno i marva. Pa ne, nije lepo. Kak je ovo način, majko mu? Ko da su Turci udarili? Šta se deru na nas? Marš, Marvo, jedna! Učuti, bre! Kuš, Marvo, nije lepo. A šta nije lepo, je lepo da iščupate momku jezik. Zar sad u ovom vremenu, kad nas Švabo napada, kad hoće da nam napadne Srbiju, da nam siluje majke i sestre, vi da momkcima čupate jezik, sram vas bilo, Marvo jedna. Slušaj vamo, Marvo, naš narednik je bio u Čačku i čuo je da će Švabo da nas napadne preko Mačve. Svi trebamo biti u Mačvi da se zemlja brani, a vi čupate momcima jezik. Ko će da je brani? Ko, kažite mi, Marvo? Jaj, Bože, stati! Jaj, Bože, ko mi jedinca užiti! Jovo, Rasine, ko ti to uradi? Pokaži mi ga! Jaj, srce moje! Seme mu se zatrlo od prvog do zadnjeg i ona iz kolevke! Majko, šta sam dočekala? Jaj, sine, ranešio, da pričam kuku mene. Joj, sine. Ko ti to radi, brate, Jovo? Je li prisutan ovde? Klimni glavom ako je ovde. Ili odmahni ako nije. Klimni glavom ako je tu, Jovo. Samo klimni. Kaži ga, odraću ga živog. Joj, sine. Pokaži ga, brate, Jovo. Pokaži ga samo. Sine. Pokaži ga koji. Pruži prst na njega. Sine. Snago moja, oko majkino, srce moje mi to, joj, kaž, majku svojoj, joj, srce moje, joj, sine, joj, ne
ne može, ne može, pomozi, pomozi, Bože mom detetu, joj, šta sam Bogu krivo, joj, vidite li ljudi ovo, joj. Ko je, brate, ovo, reci? Joj, pokaži, sine, da pokaži ga sam. Oderem. Pokaži, sine. Joj, srce moje, joj, rano moja, joj, majko, joj, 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 joj. A ti si? Zar ti crte mi sajmo? Ljudi, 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 pa nisam, nisam. Služi, majko, joj, Bože, pomozi mi, tako jedina. Zanujete gluvo čovječe, ima ga, ljudi ovdje, ljudi krvika, ljudi krvika, ljudi krvika, ljudi krvika, Zarujete gluvom čovjek službe i nema poludi odmora. Mudri krivika, mudri krivika. Da Bog da sreće nigde nemo. Da Bog da gleda smrt svog zadnjeg potomka. Ko levku više u dvorištu ne imao. Kućni ti se prag zatrao ko što si ti moj. Bože, joj, pomozite, spasite mog jedinca! Posle nekoliko dana Jovo je umro, a njegova majka Dušanka kao luda je odala po selu tamo amo i klela Mikajla. Nađoše je posle nekoliko dana na seoskom groblju, svu ukočenu s pogledom u nebo. Tu je i Saraniš. Anka se nikad nije udala. Obukla je crninu i žalila Jovu. Otišla je u manastir i tamo je ostala do kraja života. Kmet Rajko se dobrovoljno prijavi i kao treće pozivac ode u rat. Pogibe na Mačkovom kamenu te 1914. godine. Mikajlo, za trag mu se ne znalo. Dobi doživotnu robiju. Tamo u zatvor umre. Valjda su ga i zatrpali tamo. A njegova deca, te crna sudbino. Ni krivi, ni dužni. A jedno po jedno. Najstariji Pavle, zapališe ga Švabe u košari u rođenoj Avliji te 1914. Božidar tek se zamomčio, a ubi ga grom kod Džegareve koljebe. A Vidoje, crni Vidoje, naprasno odjednom zanemože, izgubi avaz, ogluve, obnevide. Osuši se jadan ko grana i umre, a ni oženio se nije. Milica pobaci i umre. Miladin
po svršetku rata pronađen eksplodiranu granatu na livadi. Ubi i njega i Vukosa. Jedino najmlađi Čedomir. Njega sakri i spase panj od bukve. I tako prežive. Dobro. I šta se tobe ne tiče? Što ti to meni sve pričaš? Tuđe prokletstvo. I taj Čedomir što je ostao živ. I ja imam svoje muke. Još treba i tuđe da slušam. Nisu to sine tuđe brige. Nisu. Čedomir se vrlo rano oženio. Dobio je sina. A žena mu umre na porođaj. Čedomir pomanita i odvedoše ga iz sela. Sin mu se zamomčio, oženio i dobio sin. Ali šta vredi? Ubi ga vodenična ustava. Otkinu mu glavu ko vrat. Dosta bre! Dosta! Neću više to da slušam. I šta me briga za tog Čedomira i njegovog sina i otkinutu glavu? Ali Čedomir je tvoj djed. A vodenična ustava je otkinula glavu njegovom sinu Radivoju. Dakle, tvom ocu, Mihajlo, je tvoj pranđed. A ovo ovde je Jovin grob. Mom, kako me tvoj pranđed otkino jezik i ugasi ognjište. Jeste. Pa zato! Zato! Ne! Ne, sine! Joj, Mihajlo, da Bog da sreće nigde nemo! Da Bog da gleda smrt svog zadnjeg potomka! Kolevku više!